Pozdrav ljudi, evo vraćamo se. Jedan kratak pesić, naučimo ove botove da vidimo kako se igram. Preko je da se vratim da vidim, da snimim jedan video, da vidim s vama, da se kontaktujem, da vidim s vama šta ćemo i kako ćemo. Da nastavim snimanje, vidim da imam skoro 700 subscribera, zadivio sam kad sam video. Vidio sam da snimao neki PES 13-icu, ono, bot. Sad ću odigram neki na... Šta se sad ušao? Neću. Ajde ću stvari. Odigram jedan PES, ovo je PES 16, znači imam još i tankove, još nešto se treba snijema, ali ajde prvo da vidimo ovo. Nabatite like, subscribere i komentare, sve živo ako želite da nastavim sa snimanjem i ako me podržavate ovome. Pošto ono, snimao sam pre nekih 2-3 godine kad sam počeo, kad sam uopšte stvorio kanal, ne znam ni ja. Ajde u stvari da se mi bacimo, šta sam prošli put u 13-ici? Real Barca, aj tako ćemo i sad. Tako ćemo i sad, samo što ćemo stavimo što kraće moguće, pošto snimam, sad ću vam kaže. Sad je ljudi moji 4:25 ujutru. Stvarno nisam normalan. Znači samo ću staviti informaciju i bežim u igru. Kad ću da sutra ću renderujem i stavim, znači jedva čekam da vidim komentare, ako uopšte bude komentara, molim se Bogu da bude. Da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ajde, pali. Ajde. Ja se stvarno molim Bogu da bude ono... Dobac i ja neki osjećaj ću izgubiti. O majke, neki loš osjećaj vezi ovoga. Ja sam, ne znam da meni radi mikrofon uopšte. Joj, ljudi. Čekaj, ja ću, kako vidimo ovo ne valja. Čekajte ljudi, ja kako vidimo ovo da nešto ne štima. Messi u prostor, Messi. Ne znam meni da radi mikrofon, što ne znam da sam uključio, ako nisam uključio, znaćete. Jaaaaaaa. Ja taj završni klip, brad, neću više ni da igram. Ovako kad uđe na početku, nema šta će se priča više. To je gotovo. Znači youtuberi, ovo je ludnica. Ajde vidimo šta ćemo i kako ćemo. To seckaš je. Znači mogu i 16-u, skinuću i 17-u, probat ću da snijem, ali mislim će ona malo teže ići, možda ću s manjim podešavanjem, da je ovo sve na maksimum. 16-ica, ne čudi me. Jao, pas u prostor, nije offside, stižem. Ne stižem. Uva mi izradiš. Jedan drugari, igrali smo juče, preključe, igrali smo ono po nekoliko sati, ono bez prestanka, stvarno ono, dok nas ne smori. Ono, mogu da krenem da snijam, ono, nije nikakav problem. Samo ako se vama svidi, kažem, baci like, taj subscribe i obavezan na like. Šalim se, bacite komentar šta mislite o tome i da li me podržavate, naravno, ili da bataljujem ja ovo, ako nije ovo za mene. GTA 5 nemam pojma što me smorio, planiram nešto drugo, planiram tankove da snimam, ako uopšte mogu da snimim, jer ono, to treba već malo jači komp, koji će smanjiti podešavanje na tankovima ili ću nešto iskombinujem, nešto, ne znam. Stvarno. Vidjet ću šta ću i kako. Još ne znam ništa. Šta se oklizno, jao, pa zašto imaš te kopačke? Gde se trči s izlizane starke, evo, to je što seckaš toliko. Ko je ovo? Suarez povlači gore, Suarez, što ga usra sa kraju, na kraju je Suarez. Ko je ovo? Iniesta. Šut, Luis Suarez, gol 2:0. Ja sam prešao u igricu, pređem na 17 tu da pređem. Ovo već polovreme, kad pre ljudi moji. Ja ću ovo kažem, ja sam ljudi stavio na top playere ili na amatere, šta ima na najniže, ne znam. Ja ne znam šta sam uradio stvarno. Ne znam majke. Ali znam da ih ljudi moji deremo. Da,
pozdrav za jednog Necu, ako gleda ovaj klip znaće ko je, a gledat će 100%, to je od drugara, njegov brat, a on gleda svako, on je gledao svaki moj klip, što je on, nam je čovjek lično. Ko je ovo? Ovo je sve, izvedi to. Messi. Kažem pozdrav za njega. Što uradi čovjek. Zna on dobro ko je i itd. Neću dalje komentarišem, da ne sporam vas. Pozdrav za sve vas koji gledate ovaj video. Što radi ovaj snik? Što mora može po mene moje loptu. Ispucaj to daleko. Šta priča ovaj komentator? Lud. Benzema. Što secka ovoliko, ne znam. Čekaj, Messi, šta, ne kapiram. Što secka ovoliko? Ne znam koji je forum. Znači ljudi, primi smo go. Ovo je bio pogled ljudi moji u plafon. U suštini, kakav si ti retar čovječ. Eto to. Ali sam pogledao u sjelicu, brate. Pa ovo je reflektor što imam u sobi u stvari. Rekao sam sebi kako si ti retar. Znači ljudi moji, ako ja izgubim prestan da igram, neću mi snijam. Majke moje. Znači ovo. Šta ste pogubili ljudi, alo, stani. Od ono šta sam... Ne. Da, ja ću poreknem ove riječi sam rekao, ali Nece hvalim da ne bi primio još jedan. Ali ono... Ovo samo pipne, što oni se namučili... Ću uzim da dam još jedan. Oni se namučili za ono jedan, ja da dok treći. Joj, Bog, teo, ja pričam mnogo. Čućemo sad, ljudi. Čutim. 74. minut da izguram još nešto i još nešto. Bravo. Još malo da izguramo youtuberi i uspjeli smo. Ne samo kome dodeš. Izvijam se na zevanju, zevam s obzirom da je pola 5, baš me čudi. Eto ti kad pričam mnogo, eto ti, znači mu ime je Lazar, eto ti kada pričaš mnogo, primi treći idi ubij se od majke. Aj kad sam debil. Ej ti brođavo. Šta radiš druže, kako ću primiti i treći, to nije normalno. Eno ga gore sam čovjek. Neću, moram dam četvrti, to ti je. Nisi u offside, Juri, tvoje. Ne! Što secka kad trebam da dam gol? Ak da, njima nemoj da secka. Oni nemoj da daju. Joj, kako ova igrica laže, jo bože. Kako ova igrica laže, ljudi moji. Šta Messi? Uje, ko da je... Ne znam nijako. Šalim se, ljudi. Bacite like i komentar obavezno. Komentar mi više znači nego bilo šta, da vidim šta i kako stvari stoji u stvari. Znači, teramo dalje. Ako treba snimat ćemo sve živo, šta god kažete. Evo ljudi, to je to. Idete se utisak, neću rematch, pešim ja na spavanje. Bacite komentar i like i čujemo u sljedećem klipu. Pozdrav!